I pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu predstavit ću vam jedan bežični mikrofon za kameru i telefon koji sam poručio i koji mi je stigao iz Kine sa Temua. Naravno, njega video sam da možete da ga nađete i na AliExpressu, međutim, pošto je brže stiže sa Temua, ja sam se odlučio da ga kupim na Temu. Sada su se naravno pojavili i neki navodno kvalitetniji i neki skuplji mikrofoni na Temu, znači za nekih 50 evra imate neki koji oni kažu da je dobar, da je kvalitetan i da je bolji od ovih malo jeftinijih. Znači ovaj košta negde oko 2800 dinara do 3000. Ukoliko naravno uzmete dva mikrofona, znači za dve osobe, on košta negde oko 3400 dinara. Ukoliko uzmete za jednu osobu kao što sam ja sam ga platio 2800 dinara. Za te pare on je dobar, znači evo vidite kako se, evo vidite, ovo je kutija u kojem se on nalazi i sve što dobijete iz njega. Poslije ću vam to pokazati, znači radit ćemo unboxing. Ja sam zadovoljan, znači vi praktično možete da ga koristite, piše u uputstvu na nekih 20 metara, ne može na 20 metara, znači ja sam ga testirao, 10 metara u vrh glave vi možete da se pomerite od kamere i čućete se super, sve će biti odlično, nema nikakvog šuma, nećete čuti ono vaše disanje ili probijanje mikrofona, tako da neće se čak čuti ni vetar, nešto vrlo malo će se čuti vetar ukoliko baš neki jak vetar duva, ali zato imate i pop filter koji će sve to da ublaži, tako da ja sam s ovim mikrofonom zadovoljan. Nije najkvalitetnije moguće, znate koliko koštaju kvalitetni mikrofoni, dakle onaj G mislim da košta oko 500 evra. Ono što je dobro na tom mikrofonu jeste što se odlično upari sa mojom akcionom kamerom. Velika mana ovog mikrofona je to što ne može da se upari sa mojom kamerom preko Bluetootha, a piše da može. I zato sam ja ovaj proizvod reklamirao na Temu, na što su mi oni vratili kredit koji sam tamo potrošio i ja sam onda kupio nešto drugo za taj kredit, tako da uvažili su to što sam se žalio, piše da može preko Bluetootha da se poveže, a nikako se ne povezuje. Što se tiče kabla, tu se odlično povezuje. Sada ćemo da odradimo jedan unboxing. I evo radimo unboxing, znači sad ćemo da ga izvadimo iz kutije. Evo ga mikrofon. Sam mikrofon, evo vidite kako izgleda. Znači ovdje imate lampice koje vam pokazuju bateriju i koje vam pokazuje da li se uspešno povezao sa vašom kamerom i sa ovim ovdje koji se poveže sa kamerom, ovim transmiterom. Ovo je pop filter koji sam ja već namestio na njega i ne skidam ga. Evo ga, ovaj deo koji ide u kameru, dakle ovaj transmiter. Sad ćemo, ovo je kabel koji vidite, to je kabel koji ide za kameru. Uz njega dobijate i za telefon, znači kabel. Dobijate naravno USB-C kabel za punjač. Dobijate još jedan maleni nosač koji može da se pričvrsti na mikrofon, i da se negdje postavi, poveže. Dobijate naravno slušalice i dobijate još dva kabla za punjače, dakle imate kabel i za iPhone, tako da sve je upakovano lepo tu. Evo ga naravno i uputstvo koje naravno niko živi ne čita. Sad ću ja to lepo ovako da vratim sve u ovu kutiju, pa ćemo da testiramo mikrofon. Evo mene opet, dakle povezao sam mikrofon, dakle onaj transmiter sam postavio na svoju kameru, povezao sam ga preko kabla.
Sada ćemo da ovaj mikrofon stavimo na majicu. Dobro bi bilo da imate neku majicu sa nekim onim džepićem ovde sa strane gde možete da postavite mikrofon. Mislim da bi mogao on da se zakači i ovako, na primjer, za kragnu. Međutim, meni malo ovde smeta kada ga ja postavim, tako da ja jednostavno uzmem i nekako ga namestim ovako na majicu. Ali on najbolje stoji kada biste imali tako neki džepić ili čak majicu sa onim prorezom ovde i onim dugmećima, znači tu možete da isto stavite mikrofon. Sada smo povezani i evo čujete ton, vidite kako se ja čujem preko mikrofona. Takođe, znači evo sad ćemo da kažemo i BPS, da vidimo da li će mikrofon da zakrči, da li će nešto da smeta, tako da čujete kako se on čuje. Na mojoj kameri se pojavi onaj jedan indikator da smo povezani i jednostavno vidi se koliko je mikrofon pojačan, tako da na mikrofonu samom ovde sa strane imate dugmiće i tu jednostavno možete da pojačate ili smanjite ton. Takođe to možete da radite i na kameri. Mikrofon je odličan za te pare, znači možete da se sasvim sigurno, znači testirao sam ga, odmaknete od kamere nekih 10-ak metara i čućete se odlično, znači neće smetati ni vetar, malo će se čuti vetar, ali mnogo manje nego kada nemate ovakav mikrofon, znači kada snimate samo preko kamere na mikrofonu na kameri. Mnogo znači i ovaj pop filter ovde gore koji jednostavno pomaže da se vetar malo ukloni iz snimka, da se malo smanji taj šum koji se pojavljuje od vetra. Ja koliko koristim, evo već nekih 6-7 meseci ovaj mikrofon, zaista nijednom na mom glavnom kanalu imate snimke da ćete videti kada sam radio vlogove sa ovim mikrofonom, nigde ništa nije počelo da krči, nigde nikakve smetnje, nikakvi problemi sa povezivanjem. Dakle, jedino to preko Bluetootha, to je baš mana, zato što su napisali da mikrofon radi preko Bluetootha i da može da se poveže sa akcionom kamerom koju ja imam, međutim, to definitivno ne radi. Čak je jedan gospodin dole u recenzijama napisao da je to takođe veliki minus, zašto su to napisali, da može, a to ne radi. Tako da to je jedna velika zamerka, a što se tiče ovako samog rada mikrofona, ja sam prezadovoljan. I na kraju ocena, dakle od 1 do 10, ajde neka bude neka 7, jer zaista to radi dobro, radi mi posao, ja sam zadovoljan, za te pare nije moglo bolje. Jednostavno svi profesionalni mikrofoni su jako skupi, a ja ovo ne koristim toliko često da bih ja davao sa tamo neke velike pare za mikrofon, da bi bacao jednostavno pare. Znači ja sam video neke polovne mikrofone, profesionalne, neke dobre marke, nakupujem, prodajem, najmanje su bili 150 evra, jednostavno te pare se meni ne daju za te mikrofone zato što ih ja ne koristim stalno. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog mikrofona, recenzije ovog mikrofona. Svakako za ove potrebe za koje ga ja koristim je dobar. Ljudi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal, a do sledećeg videa i još sadržaja veliki pozdrav!